Želim da poručim svim devojkama i svim damama da se redovno pregledaju i da je ova bolest izlečiva ukoliko se otkrije na vreme. Tako da imala sam u porodici slučaj, tetka mi je nažalost preminula od te bolesti i nekako mislim da je u stvari podignuta svest već pola rešenja problema. Tako da ne samo da apelujem na sve svoje prijateljice i na svoje tetke, svoju mamu, svoju rodbinu, nego apsolutno na sve one koje nas sada gledaju, da redovno se pregledaju i da misle o svom zdravlju.